afternoon, ladies and gentlemen. A warm welcome to you. I ćao, drugari. I treću godinu za redom imamo čast da prenosimo žrebe kvalifikacije za Ligu šampiona. Ovog puta će situacija biti nešto drugačija zbog koranavirusa, a i mi ćemo, mislim, videti kako to sve funkcioniše. Da, ovoga puta nismo upoznate sa prenosom, kako će to izgledati ovoga puta, ali sve ćemo videti. Vidjet ćemo, evo, kao što on je sada upravo pomenuo koronavirus i on je svestan cijele situacije i da je to sve drugačije, kao što smo i mi svesni toga, ali vidjet ćemo ko će nam to biti protivnik ovoga puta. Tako je, potencijalni rivali Crvene zvezde jesu Fola Ash Luksemburg, Conakry Wales i Europa Gibraltar. Evo se Tamara je morala malo da malo da pročitam. Protivnici nisu toliko poznati. Teža su imena, kao što sam htjela da kažem. Tamara, utiši malo sada njega, pošto on sada verovatno uvodi sve u priču, a nama to nije bitno. Čuli ste ko su mogući protivnici Crvenoj zvezdi? Da, ovo su kvalifikacije, još jednom pomenemo, za prvo kolo. Žep za prvo kolo kvalifikacije za Ligu šampiona. Kao što je Tamara rekla, treću godinu za redom očekujemo protivnika. Nažalost, nismo uspeli da krenemo ipak od drugog kola kvalifikacija, zato što je Juventus izgubio protiv Liona u petak. Tako da su oni pobedili, kao što je Barca sinoć pobedila i izbacila Napoli, mi bismo krenuli od drugog kola, što je možda lakše, ali mnogi kažu da nam je potrebno to prvo kolo kvalifikacije, jer tada se valjda dobijaju lakši protivnici, a nama je potrebno da budemo uigrani, tako da neki kažu da je bolje što krećemo od prvog kola. Tako je, sigurno da u drugom kolu nas sigurno ako prođemo, ja se nadam da hoćemo, očekuje teži protivnik. Žreb za kvalifikacije za drugo kolo su sutra. Je sutra, da. Da, tako da mi ćemo verovatno imati specijalne goste. Danas nismo uspeli da se dogovorimo sa nekim od naših igrača. Ipak je nedelja, znate da danas Zvezda igra utakmicu protiv Mačve, pa su svi skoro zauzeti, čak i oni koji nisu otešli treniraju vredno, jer moramo da se spremimo, kao što znate, za kvalifikacije. Tako da, nadam se da ćemo sutra imati i nekog specijalnog gosta sa nama da ispratimo i taj žreb. Da, on još uvek nije počeo sa izvlačenjem, jer znate da voli da priča na početku, kao i mi. Tako da, Tamara i ja ćemo pričati o nečemu drugom. Tamara, jedna zanimljiva činjenica je da ni sa jednom ekipom nismo igrali do sada. Nikada. Pa moram da kažem da me to i ne iznenađuje, s obzirom da su mi imena manje poznata i odakle su ekipe, zaista malo čudnije destinacije. Svakako čudnije, ali ne smemo, videli smo i prethodnih godina, da nikada ne smemo da podcenimo protivnika. Iako neko je možda slabiji od nas, ako izgleda slabiji i znamo da jeste, možda ipak na terenu ne bude tako, jer ova godina korona je promenila sve, pa se igra jedna utakmica u kvalifikacijama, što je po mom mišljenju otežana. Da, i po meni je takva situacija uvek lutrija na neki način. Definitivno, jer u jednoj utakmici ili ste prošli ili niste nekako, a kada imate dve utakmice, opet imate vremena za popravku. Jeste, ima vremena za popravku. Nas se to očekuje ta jedna utakmica. Dodatni problem, da kažemo, otežena situacija je što ne možemo igrati u svim zemljama navedenim. Ne zna se gde će se igrati, može biti neutralan teren, može se igrati i kod nas. Tako da... To ćemo sve saznati danas, ja se nadam. Ovdje u klubu imamo poteškoća zbog toga što ne znamo gdje će se igrati. Ne vidite, ali imamo tu i neke goste koji baš zbog toga imaju poteškoća, jer ne znamo kakav će ishod biti na kraju. Ja se iskreno nadam, pa hajde ako već tražimo to nešto, ja želim da to bude domaći teren i da igramo na Marakani. To bih najviše voljela. Eto, neka to prvo kolo krene od nas, nekako da probijemo led. Znamo da neće biti publike, ali ipak... Domaći teren je domaći teren. Da, na televizoru sada vidimo grupu 1. Mi se nalazimo u grupi 2, tako da prvo ćemo ispratiti šta se to dešava u grupi 1, ko će sa kim igrati. Tu ima Celtic, Legija, nisam videla treću ekipu, Ferencvaroš. Što su sve jake ekipe, oni su svi nosioci u ovim grupama, kao što smo i mi nosioci u prvom kolu. Da vidimo. Dobro, to nam je i manje bitno, jer
jer nas prvo kolo i ne interesuje toliko koliko već drugo. Drugo kolo, da. Ja ne znam šta mogu da očekujem. Pa, razmišljali smo ko može da nam bude potencijalni protivnik. Vi ste svi rekli da Europa je nekako najviše pominjena u kancelariji i da... Znaš kako, pominjali smo i ovako privatno, ako se sjećaš, da je jako čudno što se klub tako zove i da nismo čuli do sada za taj klub, pa nekako mislim da od previše tog pominjanja, eto, završilo je sa nama u grupi, završio je taj klub sa nama u grupi, pa možda čak i očekujem da dobijemo njih kao protivnika. Da, sad pokušavam da ali na domaćem vidim terenu. Kako ovo se kako funkcioniše. Pa da, tri protivnika u jedno. Jednu činiju, tri da, protivnika da. U drugu i... Nisam sigurna samo ukoliko izvuče nekog prvo, da li to znači domaćinstvo. Samo to nismo sigurni, da, ali vidjet ćemo do kraja kako to funkcioniše. Samo da vidimo šta je on sada uradio. Izvukao je Celtic, dobro. Samo da čujemo šta priča da bi znala. Vidimo šta će izvući. Sada... Aha, dobro. E sad, ukoliko je to pravilo domaćinstvo, onda bi Celtic trebao da bude domaćin. Onda bi Celtic trebao da bude domaćin, ali nismo još uvijek sigurni, tako da ne uzimajte to za gotovo. Vidjet ćemo do kraja. Mi se nalazimo u drugoj grupi, kao što sam rekla. Ovdje je ostao još jedan par u prvoj, tako da vrlo smo blizu, vrlo smo blizu tog protivnika. Vidjet ćemo šta će se dešavati. Tamara, ja sam rekla šta ja mislim, ko će nama doći, a šta ti misliš. Hajde da čujem. Meni je u glavi Gibraltar. Pa to da, to sam ja rekla, Evropa. Tako da... Mislim da je nekako svima, ako postoji onaj zakon privlačenja, verujem da će nam Europa i doći. Vidjet ćemo. A šta osjećaš, da li će biti domaći teren ili neutralni teren ili možda njihov? Pa, s obzirom da smo razgovarali malo pre i da smo zaključili da ukoliko bude Europa, da verovatno mora biti neutralan. Onda... Verovatno nismo još uvijek, da, nismo još uvijek opet sigurni. Kažemo. Sada već je druga grupa na redu. To što nas interesuje najviše. Ja opet imam neku tremu, iako ovdje sedim treću godinu za redom, kao i najavljam, ali opet imam tremu. Jesi li prenosila žreb za kvalifikacije ili samo za... Nisam. Samo za Ligu šampiona. Tako da, eto, možda mi se posreći, možda donesem neku sreću ovoga puta i za kvalifikacije. Mada nije nam trebalo do sada. Evo, povlašteni Crvena zvezda, Šerif. Kao što vidite, Crvena zvezda, da. I kao što ti kažeš, nekako nas uvek izvuku poslednje, tako da... Da, ne bi me sada začudilo, mada moglo bi to pravilo da se promeni i da mi ovoga puta budemo prvi izvučeni. Da vidimo. Hajde, Zvezdo. Ja se samo nadam da će on prvo izvući Zvezdu i da važi ono pravilo. Šerif. Oho, Šerif, ništa. Ovoga puta. To ne možemo da... I rekli smo, vjerojatno ćemo biti poslednji, ali nema veze. Da, Šerif smo izvukli kada su Mladinci igrali osminu finala. Barač za osminu finala. Da, da, da. Ali neke od ovih ekipa možemo da izvučemo u Luksemburg, drugom kolu. Ne možemo da izvučemo više. Ok, znači Luksemburg i ostaje ta Europa da vidimo Europa da li će... I Welsh, samo da vidimo. Nisu jasne u tri. Samo da vidimo da li je pravilo, a verujem da važi pravilo da koju kulicu prvo izvuče, oni su domaćini. Nadam se da je tako i da je ovo sada Zvezda. molim te. Ali mi možemo da igramo protiv njih, tako da je moguće da je druga kuglica Zvezda. Da vidimo. Ako ne, onda je definitivno Evropa. I mislim da smo prizvali Europu. Bilo bi lepo kada bi ovako i sve rezultate pogađala kao i protivnika danas. Ko se hvata za glavu. Da. Mislim da ljudima iz kluba sada ništa nije jasno. Nije nam jasno ni gdje ćemo igrati. Vidjet ćemo sada koga će prvo izaći. Zvezda, da. Zvezda, Zvezda. Sada da navijamo da... I, FK Crvena zvezda. Prvi smo.
Da, mislim da to znači, samo sačekajte da proverimo, ali mislim da to znači. Evo, Mirko daje znak. Tako je bilo do sada. Koga? Tako je bilo do sada, ovdje su nam sada rekli, znači... Mislim da smo priznali sve. Europa dolazi kod nas na Marakanu, nemamo sada to kao, osim... Ako neko ne zahteva da to bude neutralan teren, to također ne možemo sada da znamo. Sve zavisi od zemalja iz kojih nam dolaze protivnici. Što se tiče Srbije, koliko sam upoznata, svi mogu da dođu kod nas i mogu da igraju na našem terenu, ali nisam sigurna koliko njima njihova zemlja dozvoljava da tako, uđu u Srbiju zbog cijele situacije sa koronavirusom. Njihova vlada može da zahteva da se igra na neutralnom, ja se nadam da do toga neće doći. Ako nema već navijača, da možemo bar igrati na Marakani. Da, ja mislim da bi to bilo fenomenalno, jer ipak Marakana ima neki svoj duh. Također mislim da će ih to poneti, da će Marakana biti ovoga puta 12 igrača i mi ćemo biti tu više srpski kao što novinara, fotografa, nekako da im budemo vetar u leđe, bar pored terena, da vidimo hajde Zvezdu i tako dalje. Sigurno, pa igramo kod kuće, tako da... Nadamo se, još nadamo uvek se nije sigurno. Yes. Ali zbog njihovih... Njihove vlade, ne može. Okay. Samo vas. Ok, kao što ste čuli, očigledno je to Marakana, prva utakmica kod kuće da probijemo led, pa nadam se i da krenemo dalje u pohod na tu Ligu šampiona. Jeste, sigurno, to je jako bitno iz razloga, kao što smo rekli, što se igra ta jedna utakmica, mnogo će nam značiti domaćinski teren da. I ja se nadam sigurno pobedi, a sutra čekamo žreb za drugog kola. Da, ti si rekao ovoga puta treći put iščekujemo kvalifikacije za Ligu šampiona. Za Ligu šampiona. A bilo je i za Ligu Evrope. Ja sam kao pokušala da treći se preračunam. Da, ovo je za Ligu šampiona, ali igrali smo i Ligu Evrope. Nekako nam je postalo ovo postala praksa, iskreno. Kako to, zamislimo, četvrta godina već za redom Evropa. Evropa. Hajde da računamo to kao pa Evropa. Pa mi se nadamo da će biti i grupna faza ponovo ove sezone. Verujemo, jer meni je sada sve jasno. Čim sam ja procijenila ko će nam biti protivnik, ja sam jedno mogu da donesem sreću valjda i u narednim kolima. Tako je, prizvali smo. Na kraju smo eto rekli taj zakon privlačenja, očigledno da postoji. Videli ste, drugari. Izvini, hoćeš ne, i ti? Ne, eto, možemo da odjedemo polako. Sutra nas već očekuje novi žreb. Za drugo kolo, već teži protivnici, ali mi se nadamo da ćemo dobiti nekog lakšeg iz te ogromne grupe teških protivnika. Tako je. Mada za Zvezdu, ja mislim da više ne postoji težak protivnik. I nadamo se ponovo na domaćem terenu. Pogotovo sa ovakvom ekipom koju igramo danas. Drugari, to bi bilo to za ovaj žreb. Naravno, vi pratite večeras utakmicu sa mačom od 18:30. Mi ćemo biti tamo, snimit ćemo vlog, vi pratite sve to. Nadamo se još jednoj pobjedi, 3 boda, to nam je potrebno. I ćao, drugari, hvala vam što ste bili s nas. Ćao! Ćao!